Mi se nismo iznenadili, pošto te znamo iz Pinki škole, bio si prvi u državi i prošle godine, nastavio si tako, kako je to, čestitamo ti naravno, kako je to izgledalo ove godine? Pa, takmičenje je održano u Hemijsko-prehrambeno-tehnološkoj školi u Beogradu, na Čukarici. Bilo je veoma dobro organizovano, za razliku od nekih prethodnih godina. Test je bio onako malo teži, neke su slike nekih careva, recimo, što je bilo od težih pitanja. Međutim, snašao sam se, na kraju sam u 47 maksimum, imao 46, pogrešio si baš jednog rimskog cara. Osvojio sam prvo mesto, a jedini prvi, poslije još bilo tri druga i tri treća mesta. Koliko su ti pomogli profesori i ko su ti predmetni profesori iz istorije ovde u gimnaziji? Dosta su mi naravno pomogli. Prvotno je Nikolina Gagić, međutim sad je na zameni Gojko Vujočić, on je trenutno moj profesor. Takođe pomogla mi je i profesorka Ana Šipica koja me je vodila na takmičenje. Koliko ti trebalo da se spremiš za takmičenje? Da li je to dovoljno ono što redovno učiš? Pa da, manje više, zavisno od knjige. Koristio sam recimo dve knjige, ova druga koju mi ne koristimo u školi je malo bolja, iz nje sam prvo učio, pa od prilike, baš za samo republičko sam se nekih nedelju dana, a inače ono konstantno sam morao da učim tokom cijele godine gradivo.